Nisam dugo nastupao u Novom Sadu, zaista ne mogu da se setim, pa jedno 5-6 godina, 7. I tako da, šta će čuti publika? Poeziju, pesme iz života. Zaista se čita, sada, neko će se opet požaliti da to nije tako, znači sve zavisi ko piše. Znači, velika je laž da od umetnosti ne može da se živi. Deca su najdivnija publika na svetu, kod njih nema foliranja. Oni ne trpšu iz kurtoazije, nego ako im se svidi. Ako ne, počinju da žaguri, posle 10 minuta sve vam je jasno.